Da li znate koliko je eliksir uskladištio i koliko je prošlo? Postoje izveštaj inspekcije, svi, pa... Ali vi ste dužni da znate. To je dostupno. Što sam ja dužna da znam? Pa ne samo za njega, pa ima u celoj Srbiji. Svako u skladu sa svojim kapacitetima i sa svojim, dakle, skladištima, laboratorijama, ispitivanjima, onome što kaže inspekcija. Oni smeju to da skladište i rade sa tim materijalima. Ja sam Piroćanac. Ja morala da znam za njih, a ne za nekog drugog. Samo mi to recite. Ova pruga, dakle, postoje stručne službe. Ova pruga tu količinu nije mogla da nosi. Evo, to je suština pitanja. A šta ja treba da merim količinu? Ma ne vi, ali vi brinete o zaštiti životne sredine, aman. Ne, pitate samo. Pa da. Šta znači za tu količinu? Ko je treba da ide da meri količinu? Ko je ulazi u vagon? Samo mi to je... A ko meri? Pa verovatno, kargo i neko ko je nadležan za to. A ko njima dozvoljava? Pa dobro, dajte sad, stvarno ste neozbiljni. Pa ne, ja moram da vas pitam. Pa pitajte me nešto kao ministar zaštite životne sredine, što je adekvatno. Dakle, nemojte sad da trošimo vreme, rekli ste kratko da odgovaramo. I vi me kratko pitajte, ali ovo je sad... Vi ste na vladi, morate to znati. Ovo je sad već stvarno kao da smo pošli da razgovaramo. Dobro, evo, pitam vas, s obzirom na ovakav incident, da li neko u vladi razmišlja o ostavci? Pa kad budemo videli ko je kriv i da li je kriv za to, otkud ja znam da neko razmišlja o ostavci unapred, kako me to pitate, mislim da razumem. Evo, javno pitanje, da li je tužilaštvo pokrenulo postupak i da li će neko odgovarati? Evo, čuli smo da jeste i upravo ono što je važno, da danas isto niko ne sme da priđe lokaciji, pošto tužilaštvo radi svoj posao. Ukoliko se te vaše kolege što vam šalju pitanja koja čitate sa telefona... E, ovo su slušalci moji. Koja čitate sa telefona, pitaju što... A šta, ja sam nesposoban da pitam. Danas nije na lokaciji, nisam, zato što ne možemo po zakonu, a čak i oni koji mogu po zakonu, ne smeju danas zbog tužilaštva koje je na terenu. Tako da, meni je stvarno žao i sigurno će se zabrinuti kolege narodni poslanici zašto nisam na lokaciji. Jel vi mislite da sam ja nesposoban da pitam? Tako da, eto, daleko bilo, ja to nisam rekla. Bože, svašta, gospodine, vi ste baš sposobni i... Jesam, još dva pitanja imam. Ali nemojte da vas kažem, ne možemo. Samo još dva pitanja, molim vas. Izvolite dalje, molim vas. Rekli ste da budemo kratki na početku. Pa imam pravo da pitam, aman.